seo na krevet i kako nisam mogu više podnesem, stavio sam jorgan preko glave i onda me zviznula preko tog jorgana Svesna zvezde video u njenu odbranu. Verovatno je mislila da će taj sundjor da mi ublaži to. To mi je jedan šakom, najverovatnije nisam vidio, ali šaka je bila. Pretpostavljam da je to, kako se zove, gadno je bilo. Ja sam se zaljubio u tom procesu nju. Počeo sam i ja kontra da ljubomorišem. To je bolest koja prelazi. Maltretirala me osoba koja inače ima dečka pre nego što je bila sa mnom, koja radi za svog momka. Ali rekao što se udala za njega nisi. Kaže, nije, zato što on čovjek ožen ima petro dece. I katastrofa, horor. Horor, ludilo. Zbrisao sam. Trebao sam ranije, hteo sam ranije, ali je realno sam bio sam, non stop sam se zavlačio. Sad će biti posao, sad će biti ovo, sad će biti... Ja sam čovjekom isto žao da, recimo, ne mogu da prežalim. Ako imam neko ulaganje, ne mogu lako da ga prežalim. Takav sam. Ja sam napravio ulaganje u restoran u Smederevu, pa me posle Sneža upoznala u problemu i mojih 8000 evra nisteo prežalim, nego sam zapinjak u budala protiv nevidljivog protivnika i pola grada. Isto tako i za moje ulaganja i moju ušteđevinu koja je otišla u procesu da ja ne radim. U Nemačkoj je sve skupo, ovako sve ode. Mogu sam na mnogo bolje mesto potrošiti. I pre svega sam, nisam želeo da dobijem tu zabranu, već sam ja u tom jednom procesu tvrdio, pošto imam te grčke papire, u jednom gradu sam ja tvrdio da ja uopšte nisam bio u Nemačkoj, da sam ja u stvari došao iz Grčke, a da nemam pečat jer ga stvarno ne lupaju, oni stvarno tu ne lupaju. I evo došao sam, tražim papire. I gadno sam se pomučio, kajem se, jel treba dalje? I... ja sam prvo potražio posao kad sam završio papire, pa sam kroz taj posao gledao da se izvučem i primim jednu platu. Ali tamo je posao bio Grci, prijatelji, brate, ovaj, ono je levo, desno, nisam mogao baš nešto da biram taj posao. I da skratim, snalazio sam se. Ako sam 5 minuta imao prostora, pa je neko kombijem stao dok pijemo kafu gde ona nešto prodaje sladolede, što ti ja znam. To je bilo drugo mesto kad je promijenila posao, otišao u drugo mesto. Sam ja prišao i pitao da li ima neki posao drugi, levo, desno. Uglavnom, ima jedna firma koja se zove System Logistik i oni mi predstavljaju što i u Frankfurtu imaju i u Mannheimu i mislim još dva grada, Stuttgart sigurno. I onda sam našao ono na srpskom jeziku na Facebooku i prijavio sam se da odem u drugi grad da radim. I tako sam lagano prešao u firmin smeštaj u Fazane Strasse, Cvajn, Cvanciš, u Mannheimu. I tu lagano, kažem i ovo da naučim da pričam. Ja nisam mogao naučiti da pričam. Ja sam učen. Ja nisam imao kada idem u škole. Sam radio 3 posla. Ja sam nemački naučio da pričam. Kako sam ga naučio? I jako dobro ne razumeju. A ova gospođa ovde, što je njena porodica otišla tamo u Austriju, pa potpisali da ih maltretirao srpski narod, pa zatražili dokumente, to je druga stvar. Ja sam prošao kako sam prošao. I to je to. Tako sam nekako zbrisao, ali sam se ja video opet s njom i trebao sam joj u jednoj prilici. I to bi isto preskočio isključivo zbog iz tih njenih porodičnih razloga. Ne, rastali smo se jako grozno, gde ona imala predlog da si potpomažemo i da je vidim. I rekla je da je dete umrlo, da je u bolnici. Ja sam seo u neke, ovo bi samo malo zbrzo da ne bi o tome pričao, zato što sam se dogovorio i obećao sam. Seo sam u neki voz, dočekao sam novu godinu u bolnici, tu sam prespavao, bio neki vatromet lep. I onda je lepo smo pričali, ali tela je mnogo lepo da priča. Ja sam i na grčkom rekao nešto ružno i uvredljivo. I to je čula i njena mama i ostalo, i onda ona pukla, bio je haos. I njen burazir je bio za to da ja momentalno toku noći budem izbačen, a došao sam, mislim, za 2 dana kolima po stvari, u džakovima za smeće sam ih vukao po stepeništu, eto tako. Ali nije bilo sad nešto strašno, ali rastali smo se tako što vučem džakove za smeće, trpam, bilo je možda 12, u 12.30 sam kupio punjač za mobilni telefon, u 1.30 sam u Banatskom Brestovcu kucao mami na prozor. Da. Sećam se tog dana. Prepirali smo se, kako ne. Brdo poruka, brdo svega. Audio, video. Ne, video ne. Kataloveno ligo, Elenika. E si, kuma? Opa! Ekitrija hronja, jednak se. Paraboli.
Bravo, Kula. Kuma. Kuma me proverava. Da. Ne. Sad ću da kažem, ona je poslednji put pisala jednoj mojoj devojci. Godina je... Aj, napregnuću mozak. Neki, koje godine sam iz Nemačke... 21. sam krenuo vamo, ono kažemo 20. Ako sam 20... Koje godine sam bio poslednji put u Grčkoj? Ne, sad je 22. 20. Kad je treća? 2020. poslednji kontakt. To. Snežu. Pitajte za Snežu. Ja sam sanjao i maštao da se vratim u Grčku, jer to je bio moj cilj. A Nemačka je bila moj cilj samo kratkoročni, malo, da ne bi padao u zimske depresije. Jer sam imao prvi put problem sa depresijom i anksioznošću. I kad mi je prvi put u životu doktor dao pilulu, sam se ozbiljno smorio i obećao što više nikad neće desiti. I hteo sam zimski period negde nešto, ali imam veliku ljubav prema moru i prema Grčkoj i moje paraliji. I kako je ovo popustilo sa koronom i sve ostalo, ja sam tamo kod roditelja stao, ostao 10 dana, donao sam iz Nemačke televizor, malo veći od ovog ovdje što imate, normalno, platio sam urednu carinu. I ja sam otišao u Grčku da proživim neke momente koje sam imao i za kojima sam patio u ovom procesu jurenja papira, rada i korone, koja me uhvatila da ja prvi put u Nemačkoj imam šefa. Sam ja privatni preduzetnik ceo život. I sad da ne smaram sa time, pređemo na vedrije teme. U Grčkoj sam dočekan predivno, na vrhu zgrade ima onaj obilus kako je glavno šetalište desno, pa na kraju piše disko. Na vrhu zgrade tu su moji prijatelji, mi radimo zajedno posao i stvarno jedni od najdivnijih Grka koji su upoznani, obično će budu ljubomorni ili za kintu da budu zeznuti. Ali ovi su ljudi bombona, ostaje se mi moj zeleni laser tamo na vrhu, pa svetleće ako ja ne završim ove godine, ko zna gde sam. Znači, trenutno sam u reality show. Kako se zove, Elita, Nostobičan farma, katastrofa, uglavnom, nije to više za mene. Lepo sam se proveo u Grčkoj, bilo je super, ali to je, osjetio sam kao da je posljednja godina mog momkovanja. I onda sam ja krenuo put Grčka-Nemačka. Planirao sam, probat ću da ubrzam, da što duže ostanem u Srbiji mogu, falilo mi je to. I ovo naše ludilo, i ova naša duša, i to što je nešto neočekivano i nije programirano, i da mogu da uradim neočekivano i bilo što, sve mi je falilo. I onda sam pikirao što duže dostanem. U oglasima sam, dok sam sedeo kod mame i tate u Banatskom Brestovcu, u selo jedno kod Pančeva, mi je izleteo neki restoran u Smederevu, koji je dva puta u životu nisam bio, ali rekao šta ja ulazim u ovaj grad, u onaj grad, i ja ću u Smederevu, šipak. Uglavnom, uzeo sam jedan restoran, počeo sam, želim da se fokusiram, ne pravim žurke. Moje radno vreme od 11. uveče do 6. ujutro. To su pijeni ljudi, veseli ljudi, to je jedan drugi život. Hteo sam isto da budem ugostitelj, ali da mogu da se bavim hranom, da imam neku ozbiljnu vezu, devojku, ženu, da mi u 11 zaključamo to, pa ako nam se ide u klub, ićemo na Maksimus, recimo. Uglavnom, Snežu upoznajem na Instagramu, dok sam vlasnik restorana u pokušaju s početka u centru Smedereva, gde mi nikako da se složimo, morali biste odvojeno da nas pitate kako je to bilo. Ona je videla moj TikTok, pa sam onda ja nju dodao na Instagram, ali ja sam iz reklamnih razloga sve dodavao, ako ćemo iskreno. Uglavnom, Sneža mi pošalje poruku, da li je ovaj restoran se nalazi tamo kod socijalnog u centru. Ja sad otvorim profil da vidim kako izgleda. I normalno. Uglavnom vidim ja da ona mene pita za Smederevo i da ima preko 30.000 ljudi na Instagramu. Otvorio sam prve tri pinčovane njene. Jer ona ima onako kulturan profil, jako je lep kulturan profil, normalan. Ali onako u kupaćem i izazovno i provokativno. Prve tri još ih označila stoje pri vrhu. I naravno sam se i povratio na njih da pogledam, da se ne lažemo. Ona. I... Uglavnom, popričali smo na temu gde ona imala neka dva, tri storije. Na jednom je pisalo radim reklamu, reklamiram drugom, i onda sam ja
nisam imao neku nameru da nešto plaćam posebno, ali pitao sam kako ide to sa reklamom i da li bi mogla da mi uradi, bila mi preko potrebna. Jer ne znam grad i treba sam u Pančevo, ne znam što mi je bilo. Uglavnom, Sneža mi je odgovorila, koja inače ima storije, na kojima piše naplaćujem usluge reklamiranja. Njen prvi odgovor je da želim reklamu, ja ću tebi za džabe. Istina. E sad vi recite da li je ovo za džabe ili nije, kako sam prošao. Da li je bilo za džabe? Da. I uglavnom dogovorili smo taj sastanak da probamo picu, da klopamo i sve ostalo. Sačekao sam je, jako sam se lepo obukao, radnici su je sačekali. Bilo je drugačije, ako pitate za Snežu. Bilo je drugačije. Ja to nisam očekivao, niti sam tražio. Ono što ja tražim je kratkoročne neke veze, bez naročitih posledica, sa što sigurnim begom za mene, a nemoj puno da mi se ljutiš i da me pljuješ tamo po Facebooku dok nisam napolju. Uglavnom, ona se drugačije predstavila i ostavila na mene drugačiji utisak. Ja ženama ne verujem. Ne samo zbog ove jedne situacije, ja kao čovek koji imao neko lepo ljubavno iskustvo, pun sam tih priča, razno raznih, i lepih, a i ludih. Uglavnom, ne verujem, ali sam uvek voljen da daš šansu. Nije meni trebalo nikad nikako vreme da se oporavim. Uglavnom, Sneža se tako predstavila, ja sam bio voljen da joj dam kakvu takvu šansu, ali nisam puno verovao. Išao sam kod nje kući, išao sam u selo, išao sam, pitao sam babu, pitao sam na pijaci neke što prodaju trenerke. I ozbiljno divni ljudi. Uglavnom, dobila je od mene onu moju masku. Sneža, ne, to je samo jedna rečenica. Sneža je dobila od mene doteranog muškarca koji je uvežban za početne dejtove, pod jedan. Sutra je dobila čokoladnu picu, baš nabuđenu slatku, a treći dan je dobila metlu u ruke. Ima snimak, jer se predstavila kao žena i kao normalna. Srko, pomozi mi onda. Ako ćemo tako, nećemo se foliramo, pomozi mi, mora se počisti i džoger i metlu. Pitali ste me da li je ljubomorna. Evo ovako, najiskrenije. Ja se mnogo plašim ljubomornih žena i ljubomore, a naš odnos je bio takav da zbog potrebe i zbog poslovnih problema mi smo proveli 24 sata zajedno. I ja sam se vrlo, vrlo mučio pitanjem da li je ljubomoran i da li mogu da se izvučem. Nekad sam pokušavao i veštački da se izvučem, da vidim njenu reakciju. Išao sam se vozim kolima, pa sam razmišljao, zvala me bila telefonom da pita gde sam. Možda ja to nisam lepo namontirao, ali sam se ja brinuo. Jo, to ne. Ja sam sve pokazao i nekako sam se ja stvarno brinuo i plašim se, imam strahove, fobije, ali nisu usmereni prema Sneži. Do našeg dolaska ovdje gdje smo mi promijenili naš život i vi sigurno možete da vidite koliko je toleranta prema meni, koliko sam ja poleteo. Ja sam i više komentarišem i više se šalim sa ženom nego inače što sam. Jer ja ono, kad sam sam i namestim se da budem kulturica pa malo to onako više gospodski dostojanstveno, a meni toliko prija. Što je ona meni dala tu slobodu, da ja možda joj ne ukazujem poštovanje koliko zaslužuje, jer ja imam oči da pogledam i da prokomentarišem i da, vidjeli ste sad onaj posljednji klip gdje sam odgovarao na pitanja koja prekidam da odgovaram za 10 dana, dajma 2 mjeseca me pitate s kim bi bio, onda stvara više dosadno, ali sam ja za sada prezadovoljan, nisam to imao. Verovatno ja imam tu švalarsku facu ili ne ulivam poverenje, ali ja odgovor tvrdim, kunem se, da ja nikada nisam devojku, vernicu, ženu, kako god, s nekim da sam bio ozbiljno prevario, šta god da sam radio i gdje god da ste me vidjeli s nekim devojkama, bio sam slobodan i moglo mi se i nisam preklapao. Sneži sam priznao sve o svom životu, morao sam, jer su krenuli svi da ju šalju poruke momentalno. Bilo se očekivati da ona kao reality učesnik i neko iz javnog života u stvari bude predmet da javljaju, ali u stvari na ulici sam ja taj za koga će neko nešto da priča. Ona je dobila brdo poruka o mom životu i ja sam bio primoran sve da ispričam od carskog reza do kraja. A je li znaju one najgore detalje? Sve. Da. Dobro, ja sam dečilik moj... Znači, potpuno sam siguran, šta god da izađe i ostalo, znala je. Kakva pauzica. Traje. Da. Veza. Mislim samo jednu stvar, da posljedice se nalazi i u stvarima koje su lepe,
da recimo posljedica moje prve ljubavi velike koja se odselila je ta da sam u kratkoročkim odnosima i plašim se da se zaljubim i čim malo osjetim bežim jer me baš mnogo bolelo, a to bilo 2004. I to je isto posljedica, a što se tiče ljubavornih žena imam strašne posljedice, upropašćavam veze, bežim iz ljubavi, fantaziram da je neko ljubomoran, optužujem, namerno želim nešto da radim da bi probao nečiju reakciju, inače to ne bi radio, sigurno da imam posljedice i možda neko ko bi imao živce za mene da bude tolerantniji čak i kad zabrljam, da bi ja uzvratio duplo i bio zahvalan, jer je retkost tako mi je bilo nešto da nađem. To, svako ima neku sudbinu, moja je bila ta da visim na četvrtom spratu na onoj šipci. Made in Jugoslavia. Hvala Titu. Da. Jeste i treba da bude. Ja tako šta na um to na drum. Nisam očekivao da će se povesti veliko pitanje, nije bilo vremena da se to ispriča, pa zvuči tako Spider-Man style. U stvari nije bila strašna situacija i to je bila možda 30. ljubomorna situacija koja je meni bila na 30. mestu. Ja sam više zamerio kada sam bio sa gradonačelnikom grada Pančeva i zamenikom gradonačelnika i direktorom za ovo. I kad su mi ljudi pohvalili i ostalo, da na dolasku kući dobijam grebanje, udaranje i da mi se kaže da sam se zadržao, da sam ja žvalavko i ja mnogo pričam. A samo sam teo da uđem kao dete. Ja sam bio ozbiljan čovjek u odelu koji je razgovarao sa ljudima, ali sam isto i dete, ja sam teo da uđem kući da se pohvalim nekome, pa bi volao da imam ženu mi predrži saku i da se pohvalim kao ono najveće dete, šta su mi ljudi rekli, ispoštovali ili ne. I to su neke stvari koje meni najviše... A ovo da me neko gurni me, optužen sam bio u toj jednoj situaciji da gledam žene sa balkona, jer realno ako ti je čovjeku sve zabranjeno i sve kontrolisano, volim da sjednem na balkon i da pijuckam kafu i gledam dole. Napravila se atmosfera da izgleda gledamo dozgo žene dole, pa je onda bila situacija stresna, guranje i ostalo, ali nije bila sada da je to baš bilo isplanirano, da je to baš bio pokušaj ubistva koji je isplaniran i ostalo, nego je bila rasprava da gledam žene i bio sam gurnut gdje ja kako sam... Ja obično kad sam u sukobu, vidite, ovdje napravim ako pola koraka levo, uglavnom sam bio gurnut tu preko te terase, pa sam... I onda sam se dohvatio, ja sam iz Brestovca, mi tamo se majmunišemo ozbiljno, ne može mi niko ništa. Sve. To je bilo, ovo što sam sad ispričao, bilo jako davno i realno nije ništa strašno. Bila je rasprava sa ljubomornom devojkom koja je zbog balkona i gledanja u žene gledanja. Ja ne vidim dobro na daljinu, nosim naočare za vid. O, ne vidim života mi. I ono realno je nebitno. Da. Nadam se da nisam bio dosadan. Hvala ti Melina što si mi dao, stvarno bila je zanimljiva priča i kod mene. Bravo Dario. Hvala Melina. Bravo Daki. Bravo brate, svaka čast i treba tako. Znaš što bih rekao? Svakako ćemo pričati. Treba da si... A? Šta hoćeš da kaj? Jesam slagao nešto, brate moj? Ne. Izvini, samo nema mi zamariš. Ja sam s tobom teo bude malo šaviljiviji, ovdje sam teo bude malo zbiljniji. Samo nema da mi zamariš.